Leto kulture počelo je u našem gradu u organizaciji Kulturnog centra Kruševac, a više o tome nam govori Jelena Đorđević. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našla. Kao što sam već kazala, Leto kulture kod vas je već krenulo, neke aktivnosti ste već i organizovali, ali šta nas očekuje u nastavku? U nastavku ono što smo i obećali, zaista jedan divan sadržaj gde će za svakog biti po nešto. Naravno, pre svega gledamo da observiramo onu najosetljiviju grupu u našem gradu, a to su naša deca koja su na školskom raspustu i kojima svakako trebaju lepi sadržaj kako bi se malo zabavili, naravno i edukovali, a nakon toga i tradicionalne i lepe manifestacije koje, eto, Kulturni centar Kruševac neguje već godinama i decenijama unazad. Šta je od programa pripremljeno, odnosno šta je to što će najmlađi imati prilike da vide u vašoj organizaciji, a kasnije ćemo nešto reći i o manifestacijama? Što se tiče dečijeg programa, zaista ima onako jedan splet lepih dešavanja, bukvalno od početka do kraja leta, završno sa tradicionalnim karaokama koje sva deca vole i koje su sve posećenije i posećenije. Ono što bih ja izdvojila, zaista je to za trenutak, samo da se osvrnemo iza nas. Cvetina Aničić je odigrao jednu divnu predstavu, naš dugogodišnji saradnik iz Šida u prošlog četvrtka, nakon toga odmah u petak, nešto neviđeno do sada, Favoza, hor iz Celja, odnosno Celjske gimnazije Centar, koji evo već godinama radi i sarađuje sa našom gimnazijom i to je jako lepa saradnja. Ovoga puta na zadovoljstvo svih građana koji su bili na prepunom platovu ispred Kulturnog centra Kruševac, njih 19 iz sadašnje gimnazije, 30-ak bivših učenika i profesori, to je bila ta ekipa od 104, inače koliko ih ima tih članova ovoga hora, napravili su jedno spektakularno veče, izvodeći popularne pesme, tradicionalne slovenačke pesme i tako. Bili smo svi oduševljeni u skladu s tim. Idemo naravno u neki iz nedelje u nedelju sa divnim programima. Tradicionalno, baš iz razloga što je leto, što recimo vikendom se ide, mi već eto unazad čitavu deceniju u četvrtkom pravimo programe za decu kako bi eto petkom mogli da idu sa roditeljima ako negde žele. Četvrtak je svakog četvrtka od 20 sati na plato ispred Kulturnog centra. Održavaće se lepe predstave. Ono što nam sledi, Ruke ti pružam, to je jedan divan program, scensko-muzički program, sada ovog četvrtka od 20 sati. Biće tu, u tom programu će se pojaviti svi kompozitori i pisci dečijih pesama koje su učestvovale ili će učestvovati na festivalu za decu, muzičkom festivalu za decu Rasinskog okruga, koji, eto, priznaćete sami, preti da preraste baš onako jedan regionalni festival, jer puno prijava imamo i puno dece dolazi kako bi učestvovali i osvojila neku nagradu i naravno očekujemo veliki broj talenata baš iz ovog festivala. Narednog četvrtka imamo jednu ekološku bajku, ali sa u zemlji đubreta, narednog četvrtka zelena učionica i tako se redom, zaista jedan dobar i sadržajan i pre svega edukativni program za naše najmlađe sugrađane. Ono što valja napomenuti jeste da nam već sutra počinje manifestacija Belovodska rozeta. Dobili smo i nagrade za ovu manifestaciju, svuda smo poznati. Po njoj šta možemo da očekujemo? Pa ja mislim ove godine zaista možemo da očekujemo jedan divan sadržaj, jedan divan program. Belovodska rozeta počinje sutra. Svi oni koji su upućeni znaju da je to jedna višednevna manifestacija gde se slavi Belovodski peščar, koji je kamen koji je veoma redak ne samo kod nas nego i u svetu. I tu će doći veliki broj umetnika koji će raditi rozete, tako se i zove. Naša manifestacija ove godine, 47. po redu, to je ono negovanje tradicije kulture i slavljanje našeg kraja. Dobili smo brojne nagrade za tu manifestaciju kao i za sve ostale. Dobitnik ovogodišnje rozete je Radoš Bajić
njemu će biti dodeljena nagrada, tako da nas očekuje divan program u Beloj vodi, što je svakako, eto, jedan lep moment da, eto, malo izađemo iz grada, prošetamo do Bele vode, koja je centar ovakvih događanja, eto, u narednih 15-ak dana, odnosno 10-ak dana. Šta je ono što nas očekuje u gradu, u Kruševcu, do kraja meseca? Do kraja meseca imat ćemo onako, zaista, kao što sam vam malo čas i rekla, imamo dečije program, imamo otvaranje izložbe. Andrija Blagojević, klarinetista, nastupit će sutra u galeriji Bele sale od 20 sati. Nastupit će i, naravno, održat će koncert za klarinet. On je već poznat našoj javnosti koja prati jednostavno njegov rad i naravno muzičke redakcije Kulturnog centra Kruševac na čelu sa Radivojem Simićem, koji se uvek trudi da zaista na jedan lep način i suptilan način obezbedi i napravi i osmisli programe vezane za klasičnu muziku kako bi ljubitelji klasične muzike i te vrste muzike imali priliku da uživaju u programima. U svakom slučaju, ovo će biti jedno sadržajno leto za Kruševljane. Pretpostavljam da se planira negde i naredni mesec, ali o tome ćemo imati prilike da razgovaramo. Naravno, ovog meseca bih ja samo i pomenula ono što je zaista lepa organizaciona jedinica Kulturno-prosvetne zajednice Kulturnog centra Kruševac. Zaista vredno radi, naravno, u toj nekoj njihovoj našoj zajedničkoj organizaciji zajedno sa nama zaposlenima iz Kulturnog centra. Mi smo, naravno, sada zajedno, da ne pomešamo babe i žabe, i radi se Belovodska rozeta, kao što se radi i saborovanje u Pepeljevcu povodom Petrovdana Svetog Petra i Pavla, koja će biti održana 12. Zatim pesnička slava ikona Presvete Bogorodice Trojeručice 25. juna, što je tradicija u Kulturnom centru i slava koja se, pored naše slave Svetog Save, veoma radujemo. I eto, ima zaista lepih događanja i lepih programa za sve ljubitelje kulture. Legat Milić od Mačve je naravno uvek otvoren sa izložbama. Nova izložba će biti otvorena sada kod nas iza nevidljive transformacije Zorana Komatinovića 12.7. Pa ko voli, nek izvoli. Zaista za svakog po nešto. Ja se iskreno nadam da će naši Kruševljani biti zadovoljni vašim programima. Hvala vam što ste izdvojili vaše vreme za nas. Hvala i vama što ste nas pozvali.